Pa su zajedno koštali toliko ili šta? Ne, svaki posebno. Kakvo mišljenje imate o Vanimiju? Pa nema mišljenja. Mislim, mi imamo ono kako ga znam. Bio sam u nekom live gdje je on bio. Dečko je sprdačina živa, totalno lud. Da, pozitivan. Da. Mislim, šta drugo da kažem. Ja, što se mene tiče, on je lik i treba da bude na YouTube-u. Pogrešnom se ovom tematikom bavi na YouTube-u. Treba da krene da radi nešto, eto, onako za njegovu dušu. Lud je, ima potencijala da svojom kreativnošću napravi nešto što je njegovo. Znači, originalno. Clickbaitovi su okej. Znači, clickbait uvijek treba da se napravi, koji možeš da ti opravdaš nekim dobrim stavom i u klipu i situacijom, ali najljepše je kad imaš svoj sadržaj i kad se ne oslanjaš previše na druge ljude. Mada sam ja to radio, ne mogu ja ništa malom reći, ali ajde. Šta se radi? Idemo dalje.